Nina Stoparić je učenica 8. razreda osnovne škole Miloš Crnjanski. Ona je sa svojim razredom došla da poseti sajam obrazovanja. Nina kaže da je već donela odluku o tome koju će srednju školu upisati, ali da je na sajmu uspela da sazna nešto i o obrazovnim profilima koje druge škole nude. Ima puno, kada kažem, da se vidi, da se lakše odlučimo za koju ćemo školu. Sada ti odlučila koju će školu? Pa, politehničku za sad. I šta bi volao da upišeš? Pa, likovnog tehničara. Na ovogodišnjem sajmu obrazovanja zastupljeni su i trogodišnji i četvorogodišnji obrazovni profili, a poseban naglasak je stavljen na dualno obrazovanje koje podrazumeva da se veći deo praktične nastave obavlja u preduzećima. Srednje škole iz Subotice i okoline, a fakulteti iz Novog Sada, Beograda i drugih gradova potrudili su se da se predstave učenicima na zanimljiv način. Učenici iz 22 škole iz Subotice i okoline dolaze organizovano na sajam obrazovanja. Zastupljeno je obrazovanje 3. i 4. stepena, pominje se dualno obrazovanje kao novi vid obrazovanja gde se dominantni deo praktične nastave izvodi u preduzećima. Na taj način se polako upoznaju sa proizvodnim programima firmi, a ne samo sa nastavnim programima koji se očekuju tokom srednjoškolskog obrazovanja. Na taj način ruše barijere i prave direktnu prohodnost ka vrlo uspešnim firmama koje danas egzistiraju u okviru Suparka, a ujedno polako upoznaju škole gde će boraviti 3 ili 4 godine u zavisnosti od toga koji obrazovni profil odaberu. Sajam obrazovanja u fizkulturnoj sali Tehničke škole Ivan Sarić biće otvoren za posetioce i sutra od 9 do 16 časova.